Ćao svima, ja sam Zlatana, pišem blog što verovatno i znate i evo prvi put sam odlučila da snimim video, to neće biti neke komplikovane stvari, danas ću da pričam o proizvodima za proleće koje koristim za negu lica. Evo ovako, znači počinjemo od skidanja šminke naravno i umivanja i prvo hoću da vam pokažem ovaj odličan skidač šminke sa očiju. U pitanju je Sephorin gel, on je doduše za skidanje vodootporne šminke što ja nisam isprobala, ne koristim uglavnom vodootpornu šminku, međutim odličan je jer nije uopšte mastan, ne suši kožu ni najmanje i super skida ovu običnu šminku sa očiju. Posle skidanja šminke sa očiju ide umivanje. Ovo je u pitanju gel za umivanje, Darfinov. Ovaj konkretno je namenjen umivanju kombinovane i masne kože. Odlično to radi, znači ne isušuje kožu uopšte, ostavlja onako finom, čistom, mekanom, odličan jedan gel, malo skuplji proizvod, međutim jako dugo traje. Nisam verovala kad mi je prodavačica, to je promoterka, u apoteci je rekla da će mi trajati bar 6 meseci, ali evo traje mi 3 meseca, imam ga još pola, tako da otprilike to i baš se znači isplati i stvarno jedan baš kvalitetan proizvod za lice. Sledeća stvar koju hoću da preporučim je ovaj Biotin tonik za lice. On se koristi naravno posle umivanja kao neka finalna nega. U pitanju je tonik za suvu i osetljivu kožu. Iako ima malo jači miris, ja više volim kad proizvodi za lice ne mirišu tako jako, sviđa mi se zato što je nežan za kožu i uopšte ne isušuje, odlično uklanja sve tragove šminke, tako da ovo je baš za kraj ovako umivanja lica odlična stvar. Isto tako nije ni skup, kupuje se u Lili drogerijama, odlična stvar. Sad ovako, ponekad, znači 2 do 3 puta nedeljno, ja koristim neke pilinge, maske ili tako nešto. Ono što mi se mnogo dopada u poslednje vreme je ovaj Body Shop Vitamin C mikrodermabrazija, tako se zove. U pitanju je peeling sa jako sitnim zrncima, onako skoro kao pesak, i on toliko lepo ispolira lice, malo je možda agresivniji, tako da neko ko ima osetljiviju kožu ne bi trebalo ga koristi baš često, možda jednom nedeljno ili tako nešto, ali stvarno ostavlja lice divno, onako blistavo i sveže i fenomenalna stvar. Žao mi što ne može se kupi kod nas, ali eto ako negde putujete, sad ide leto, na aerodromu našem ima Body Shop, možete da nađete, košta nekih, ja mislim, 12-13 euro, pomalo je potrebno i baš mislim da vredi. Druga stvar koju koristim povremeno, pošto imam proširene pore tu oko nosa, na bradi i malo na čelu, su u stvari dve stvari. Obe su od Sephore, u pitanju je prvo ova maska koja služi za sužavanje pora. Ona je onako u obliku kao neke kreme, to se malo namaže na lice, ostavi se da se upije i posle toga se ukloni višak umivanjem ili kako već. Odlično, jer ne isuše kožu za razliku od svih ostalih proizvoda za to sužavanje pora koje sam ja do sad koristila i ja je koristim recimo jednom nedeljno. Ova mala kesica, ja sad ne znam koliko košta, da ću pitati pa ću napisati, mala kesica može za 3-4 puta da se koristi jer je nanosim samo na nos i te delove koje hoću da tretiram, a druga stvar je ovaj serum za sužavanje pora koji je isto odličan, on malo isušuje i malo je jači, ali odličan eto za tako povremeni neki tretman kad vidite da su vam baš proširene pore. To nije neko dejstvo, znači ništa vam ne može suziti pore zauvek, ali za tako neko kratko vreme, za dan, dva kad želite da lepo izgleda lice, ovo je super stvar. Sad bih prešla na kreme za lice. Evo ovako. Prvo bih vam preporučila ovu Yes to Cucumbers, to je umirujuća noćna krema za lice, odlično hidrira, baš je dobra i pogodna za osetljivu kožu, ne miriše jako, nije agresivna, znači u pitanju su 99% prirodni sastojci, čini mi se. Sve u svemu, ja inače volim ovaj brend, dopadaju mi se mnoge njihove stvari, u nekom videu ili postu ću i to da vam ispričam, ali ovo za sad preporučujem kao noćnu kremu.
Druga stvar koju isto hoću da preporučim, krema koju već duže vreme koristim, to je Veleda krema od Divlje ruže. To je u stvari dnevno-noćni fluid. Meni odgovara jer imam kombinovanu kožu, malo masniju T-zonu i vrlo je blaga. Može da se koristi preko dana, ja je do duše najviše koristim uveče. Ima lep miris, onako miriše na ružu, ali onako prirodan miris, nije previše plastičan, nije onako veštački. Fina, blaga krema, baš onako odlična. Mislim da je pogodna za sve tipove kože. Još jedna stvar koju hoću vam pokažem je Alhimi noćna krema, o kojoj sam pisala ranije na blogu i dosta sam je nahvalila i dalje hvalim zato što mi traje od nove godine, do duše ne koristim je svakodnevno, ali mi je ostalo, ne znam da li se vidi, još pa jedno pola sigurno. Ne koristim je svako veče, ali koristim kad god mi izađu neke bubuljice, kad god imam neke te probleme na licu, kad želim da mi te flekice brže prođu od bubuljice ili tako nešto, kad go raščačkam lice. Znači, odlično, baš brzo uspe to da sanira. To je što se tiče, znači, lica i krema za lice. Još jedna stvar koju hoću da vam pomenem je ovaj Beauty Elixir. Ovo mi je, mislim, već druga bočica. To je stvar koja je na foru kao termalne vode. Znači, to se naprska na lice, možete da osvežite lice u toku dana, možete da naprskate pre ili posle kreme, uveče, ujutru, kad god. Znači, jako lepo osvežava lice i hidrira. Znači, kada vam je malo isušena koža ili nešto tako, ovo sasvim lepo onako da licu malo vlage ili kako da kažem, kako bi izgledalo svežije. Još jedna stvar koja je baš bitna, koju ću da pomenem, koju ne stavljam naravno noću kad se umivam i to, ali je stavljam svako jutro, od kad je počelo ovo lepo vreme, to je Eucerin fluid za lice sa zaštitnim faktorom 50. Inače, postoji sa zaštitnim faktorom 30. U pitanju je fluid koji bi trebalo da matira lice. Znači, meni se kod njega dopada što ne matira onako preterano, da vam izgleda zacementirano, nego izgleda skroz lepo i prirodno. Jako se brzo upija, tečan je dosta, lepo se razmazuje. Za par minuta posle njega možete već da stavite puder i da se našminkate i nećete imati nikakvih problema. Nisam primetila da mi, ne znam, puder kraće stoji ili nešto tako na licu kad to stavim. I za ove tople dane, kada je sunce i kada treba da štitimo kožu od sunca, mislim da je ovaj fluid savršen. Sad, još nešto bih vam pokazala povremeno tokom godine, ne uvek, ali ovako kad dođe lepše vreme, a pre nego što odem na more i to sve, ja koristim često neka sredstva za samopotamnjivanje, jer volim da budem malo tamnije. Do sad sam isprobala sva sredstva, mislim, koje kod nas mogu da se pronađu, od drogerijskih, znači ono L'Oreal, Garnier, Balea, šta znam, i to, sve do onih skupljih. I svaki ima neku manu. Ja sam na blogu pre jedno možda godinu dana i više nahvalila Sephorino sredstvo u spreju koje mi je bilo odlično, međutim oni su ga povukli i zamenili su ga ovim gelom za lice. Ovaj gel je odličan, znači isto koliko i taj sprej, malo teži je za nanošenje jer je u pitanju, on bi trebalo u stvari da bude lakši, jer je to gel koji ima četkicu i trebalo biste četkicom da nanesete to na lice, međutim ta četkica ne nanosi baš dobro, pa ja istisnem gel u ruku i razmažem ga po licu. Jednako se brzo upija kao i taj sprej, jako lepo miriše na neki kokos, nešto egzotično, tako da ga pomislite na plažu i tako to, i onako blago daje neku bronzanu boju licu, tako da ako ne koristite puder ili nešto preko dana, možete sasvim fino i ovo da nanesete ujutru i da potamnite do uveče. Druga stvar koja mi se mnogo dopada, koju sam tek skoro probala, ali mi se već mnogo dopada, je Vita Liberata. To će biti ili ima već, ali mislim da nema, mislim da će tek biti, to ću još proveriti. Moći će se kupi u Sephori kod nas. Ovo inače, ja sam googlala malo kad sam ovo dobila, nisam znala šta je. Jedan od najviše hvaljenih tih sredstava za samopotamnjivanje, to je brendova koji prave uopšte ta sredstva za samopotamnjivanje na internetu, nije toliko poznat, ali sam čitala samo pozitivne recenzije. Ovde je u pitanju jedan gel za lice, on je onako providne bele boje, jako se lepo razmaže, brzo se upije, nema nikakav miris i ni najmanje ne isušuje lice, što često ova sredstva za samopotamnjivanje umeju da urade. Tako da je super stvar, ja ću opširnije na blogu pisati o tome i kad se pojavi obavestit ću vas.
To je bilo to što se tiče lica. Još sam htela da vam ispričam, to je da vam pokažem nekoliko proizvoda za negu kože oko očiju. Meni je to vrlo bitno, jer imam već dosta godina, to je taj predom i sa godinama sve više isušeni, pojavljaju mi se nove borice, što ja ne volim, pa se trudim da to koliko god mogu, sprečim, usporim i već šta. E sad, meni je znači jako suvo to područje oko očiju. Nekom kome nije može da koristi bilo koju, verovatno, okoločnu kremu koju možete kupiti u drogeri, ja sam ih mnogo isprobala. I od onih koje sam isprobala trenutno koristim i vrlo sam zadovoljna sa sledećim. Uveče i ujutru obavezno nanosim ovaj Kolister serum za oko očiju. On je namenjen kao sprečavanju pojave prvih boriša, vrlo je lagan, znači u pitanju je stvarno serum, znači providna tečnost, jako se brzo upije i sam po sebi nije dovoljan meni, to jest mom tom području kao nega, ali je odličan kao neka podloga za sledeću kremu koju stavljam. Znači ja ovo stavljam i ujutru i uveče pre bilo koje kreme za oko očiju. Uveče ono što koristim za negu oko očiju, što koristim već godinama i što je odlična stvar i mogu svima da preporučim, bez obzira na to koliko godina imate, ali uopšte mislim da nije uopšte agresivna neka, nema neki sastav, ne znam kakav, pa da ne može da koristi bilo ko, je ova Avon A-New Clinical Eye Lift krema. To je krema koja se sastoji iz dva dela, možda ste nekad to videli ako ste gledali ono katalog, ono godinama se već prodaje. Jedan deo je ovaj naranđasti providnikavi gel, drugi deo je krema za oko očiju. Gel je namenjen za kapke, krema za oko očiju za ispod očiju. Gel ne koristim tako često, on je onako prilično lagan i brzo se upije onako, nije loš, ali krema je ono što mi je odlično, što jako lepo hidrira, mnogo bolje od mnogih skupljih i ne znam, poznatijih krema koje sam probala, znači odlična stvar za baš suvo to područje ispod očiju. Za dan umesto te A-New kreme koristim ovu Veleda kremu od Divlje ruže, koja je super zato što je lagan, jako se brzo upije i uopšte ne predstavlja problem nanošenja recimo korektora posle nje ili nešto, znači toliko se brzo upije da odmah možete da nanesete šminku, puder, korektor, šta već i ono, you're good to go. Još jedna stvar koju sam htela da vam pomenem, zato što sam ih kupila u Liliju za nekih, ja mislim, da li 120 ili 150 dinara, je ova njihova anti-rit krema. Ona, ja sam kao rekao, ajde da probam, pošto nije bila skupa, ima neku teksturu ovako kad se proba kao vazelin, mene podsjeća na to, onako je masna dosta, i ne upija se baš brzo, znači dosta dugo stoji na tom delu ispod očiju, međutim odlično je tako preko noći kad je ostavim ujutru mi baš bude svežiji taj deo, tako da baš mi se dopada i za tu cenu stvarno mislim da je šteta da je propustite i da ne probate. Ne verujem da ima neke posebne anti-age sastojke, duše ne znam sastav, ali mislim da za te pare verovatno nema, ali tako da mislim da mogu da koriste svi, ono kogod oseti potrebu da dodatno nahrani to područje. Još jedna stvar koju sam skoro probala je Extravaganza Lip Cream. To je prirodna kozmetika na bazi ulja konoplje. Imaju razne proizvode, ja ću vam pisati na blogu, možda i snimiti neke video o tim proizvodima. Za sada sam uspela da isprobam nekoliko, među kojima je i balzam za usne. On je upakovan u slatku, u lepu teglicu, što je s jedne strane malo nepraktično ako idete negde, šta znam, ali sviđa mi se kako izgleda, meni se dopada to pakovanje, tako da mi uopšte ne smeta što je nepraktično. Odličan balzam za usta, znači uopšte nije pretežak, nije previše mastan, savršeno nego usne, ja skoro nisam imala nešto tako dobro. Eto, to bi otprilike bilo to o proizvodima za negu lica koje trenutno koristim u ove prolećne dane. Vidimo se!